Good game, sir, palet. Nevrovatno, budenicu i šakom još nisam jeo, nisam vidio, brate. Nisam vidio, brate, mili, nisam vidio, et. Nisam vidio, prijatelju, nisam vidio, et. Čekaj, nisam vidio, et. Brz je, gde si, zemljač? Gde si, Marko Vukić? Pa, sunce ti poljubim, kasniš je. I tebi ću dobijem oplate. Polako, zemljače, et. Polako, sunce ti poljubim. Čekaj, mi ne uzme damo, et. Čekaj, prijatelj, mi ne uzme damo, et. Žilako, Svirko, Slavko i Mirko. Čekaj, prijatelj, odem na veliko, pa zagovorimo, et. Čekaj, prijatelj, odem neki na veliko, et. Molim. Moći sad ti igraš, može G5, G4, dobro. Prijatelj, ako ćeš u London, et. Prijatelj, uđi u London, et. Brzi je sa IGS u cenom upaljim, Žilako i Slavko, et. Čekajte, stavim ti ljudi, mrvi sitre neko, ljudi baci neko ideje kako li sitremo čoveka, et. Vidi kako li sitremo čoveka, jer je čovek malo otvrno ringlo, et. Hoći ti prodaj fazom, pa neće da može, prijatelj. Neće da može, et. Pa ko je zmaj, što je zmaj, čime se bavi zmaj, et. Tako je, prijatelju, ti na veliku. Ja na veliku, pa da se dogovorimo, et. Prijatelju, ti na veliku, ja na veliku. Možete da kinete. Čekaj, što misliš o Morozoviću? O Morozoviću, ko je taj, čime se bavi taj? Prijatelju, to ćušnem ovde. Prijatelju, to ćušnem ovde, pa se dogovorimo, et. Jeli, prijatelju, ne, šal, jesam se, čekaj se, ne, zmaj se smeje, kao magarija. Nji, koji si u školu išao, et, višu, et, višu, zemljač. Jeli, G7 i daj mu mat. Jeli, G7 i da mu da mat. A zašto, prijatelju, da mu da mat? A čime se bavim taj mač, kada sam je polako pozdrav, znači pozdrav, kako igraju ljudi, ja da ne gledaju tablu, nikad nije bilo jasno, lako znači, ali ja sam im dama da imate, ajde, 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 tako je, prijatelju, nemoj da koristiš mašinu, pa da igramo, brate, prijatelju, nemoj da koristiš mašinu i dođi kod dekije, pa kako da ti pomanem kad nismo uktirili na defoje, pa sad ti kažem, brate, prijatelju, sve možeš, ali igramo čovek na čoveka, brate, onda da imamo, da vidimo borbu, ubaci ga dekiju kad su se kupusom, ti neću, et. Mogao sam igrati futbolu u Realu, ja sam završio YouTube kanalu, et. Sad igra pošteno, et. Sad igra pošteno, a malo ono, malo ono, ono, et. Malo, malo, a, prijatelju. Malo, prijatelju, a, malo, a, prijatelju. Malo, prijatelju. Hoćeš da popališ se po kući? Nemoj slučajno, prijatelju. Sad ću da ti kažem ja kao čovek čoveku reči dve. Nemoj slučajno da si predo. Pivo zemljač, običan čovek je. Običan čovek koji kad ovati prijatelju, samo da ti javim, to puca. To puca, bre! Good game, sir! Sad ću ovati za tiku, prijatelju. Sad, prijatelju, popali se po kući. Treba mi za noge. Sad, deki, jel beše dimba, dimba, tumba, tumba? Sad, prijatelju, popali. Pogledajte kako čovjek prolazi, da kažemo, ovaj čovjek, kad upali mašinu, ne može izdržiti 20...